Poslednjih godina kod nas površine uglavnom te oko 10.000 hektara pod ozimim strninama, tako da tu je, te površine se obrađuju. To je konstanta neka. Konstanta neka poslednjih godina tu. Da toliko od prilike u Pirotskom okrugu, Pirot negde oko do 5.000 hektara pod ozimom pšenicom i ostale opštine Dimitrovgrad, Palanka i Babušnica još ono, još onih pola, tako da najveće površine su ovde u Pirotskom polju. Sada je promenjeno sve što se tiče žetve, imamo moćnije kombajne koji imaju bolji radni zahvat, brzi su, one su vrlo malo, možete da vidite u polju IMT-ove kombajne i zmajeve kombajne, tako da to je... Pa koji sad to novi kombajn? Pa ne novi, ali da vam kažem, to su mašine... Neke nove marke? Da, nove marke, to su Klas, Massa Ferguson i tako dalje. Pa šta sve radi? Tri jezika znači, govori. Ne, oni imaju vrlo jak radni učinik, vrlo veliki radni učinik, oni su brzi i brzo skidaju površine. Njima je više problem šetnja na usitnjenim parcelima od parcele do parcele. Ali, kažem, u narednom 20-ak dana koliko kod nas traje žetva, ba zbog toga žetva bi se završila i ranije da je kompaktnije Pirotsko polje. Da je, znači, ali mi imamo jako rasutost parcela, jako usitnjenost i oni tu gube mnogo vremena. Jer najavljuje se u narednom periodu stabilno vreme. U principu se samo čeka, ja mislim da je vlaga zrna pala ispod 12-11% u popodnevnim časovima. Ali se čeka da cela biljka, tako reći, vene prva dva kolenca da sazriju, odnosno da i potpuste vlagu. Kvalitet prinosi. Jer vrlo je bitno da kad pšenica, ne možete izmeriti gore klas samo kao klas i da vidite vlažno zrna može da bude 10-11%, a kad prođe kroz kombajn zrno, može korovi da ga odvrnu, mogu da ga odvrnu i ta donja slama da odvrne. Kvalitet u odnosu na prošlu godinu. Vlagu. A to je vrlo bitno. Da. Kvalitet je u svakom slučaju u odnosu na prošlu godinu, pa sad kako je bilo i tad u početku žetve dobar kvalitet, ne sjeti se kasnije da li je bilo jakih padavina i povećana oblačnost koja smanjuje kvalitet i prinos. A ako bude potrajalo stabilno vreme, to odgovara žetvenim radovima, bit će kvalitet dobar, prvi kvalitativni rezultat. Prinos? Da. Prinos je očekujem da budu ne očekujemo i neće biti... Hoće li biti rekorda nek? Neće biti rekordni godin, zbog toga što na mnogim parcelama je ležala voda i znatno smanjila i gde nije ležala poplave. Poplave smo imali, imamo 650 litra po metru. Je se presejavalo nekde? Nije, ne možete pšenicu na proleće presejavati jer uglavnom... Ne razumem. Znači ona seje na jesen i tu ostaju prazna mesta gde je ležala voda i jako je poremećen razvoj u kasnijem periodu i onda imamo slabiji sklop u odnosu na ranije godine na puno parcela i to utičati da imamo nekih 4 tona prosječan prinos, ja mislim da će biti, što je sasvim koliko? Dobra godina. Ja mislim da će biti prosječan prinos oko 4 tona po hektaru, što je 4 tona? Dobra. Da, za pšenicu. Ajde ovako, vidim, da se malo poigramo ne. Ciframa. Ako ste ječmu dali, kako sam ja mogao procenem, 4 sa 5, koliko je pšenica dobio? Figurativno. Pšenica, neku srednju ocenu, da vam kažem. Kao i srednji ječam pšenica. Znači bolje prošao od pšenica. Uopšte i u Srbiji vidim da kolege javljaju sa drugih područja da je ječmu više odgovarala ova godine, uopšte centralna Srbija, Vojvodina, pa čak i ovde Pirotu. Šta je pogodovalo, baš, u kojoj fazi i kako, ja sam malo pre napomenuo po etapama, pratili smo razvoj i tako dalje. To nije toliko možda sada interesantno za naše poljoprivrednike i tako. 403. Pa dobro, 405. 405, da. Dobro su poljoprivrednici zadovoljni. Hoće li na to, na gde si bio nigde, šta si radio, ništa? Pa vidjet ćemo, imamo neko blago povećanje cena uopšte zrnastih proizvoda. Tu je berza u Novom Sadu i tako dalje, pratio sam da... Ano, mi nemamo bilo, tržne viškove. Pa nemamo, ali opet ovlašćenog skladištara, ali imamo... daju i poljoprivrednici dosta pšenice mlinovima, tako da imam. Da. I oni prate te cene, uglavnom nešto je povećana cena, mada da vam kažem da se i 15-20%
je povećana i cena inputa u setvi i tako dalje. Tako je. Sad je liberalizovano, dogovaraju se međusobno kombajneri i vlasnici. Da. Gde je cena otprilike? Bila je 12.000 prošle godine, sada vidit ćemo, to ne zavisi od nas, niti od bilo samo od sam 12.000 skupa za poljoprivrednike? Pa da vam kažem, ko plaća njemu je uvek skupo, a ko... Ko plaća da skupo, da. A ko treba da proda, on da. Na neki način imaju oni svoje troškove.